Reditelj i scenarista koji je napravio neke od omiljenih filmova gotovo svih generacija, umetnički je direktor Internacionalnog festivala filmske režije koji se više od decenije održava u Leskovcu. I mi smo danas na neki način njegovi gosti. Dobroveče gospodine Bajiću, dobrodošli u ovaj improvizovani studio i hvala vam što govorite za Južne vesti. Dobrodošli u Leskovac. Hvala. Možemo da počnemo sada sa prvoutiscima sa festivala koji se završava večeras. Kakvi su vaši utisci ovogodišnjeg festivala? Pa, mi smo se potrudili da napravimo festival koji će zaista biti festival najboljih filmova. Ne samo 9 premijera, nego i 15 filmova koji su zaista osvajali nagrade na svim nacionalnim festivalima, pa i na svetskim festivalima. Ono što je nekakav moja ocena festivala jeste visoka ocena publici koja je dolazila i gledala ove filmove i koja je zaista sa velikim aplauzom očekivala i goste i davala im nekakav, čini mi se, ono što je možda za njih najvažnije, davala im jedan motiv da naprave nove filmove. Tako da, ako je festival u Leskovcu možda jedini u regionu, a možda i jedini, boga mi, i u Evropi koji na pravi način pokušao da promoviše filmove jednog šireg prostora, prostora kulture na kome se nalaze ljudi koji razumiju jedne druge, koji govori istim ili sličnim jezikom i koji u stvari nekako na pravi način čekaju da čuju šta drugi misle i kako drugi žive. Ono što su na neki način živeći u Jugoslaviji mogli da imaju, sada im pomalo teže dolaze jeli do njih, ali mislim da je festival u Leskovcu u stvari uspeo da napravi pre svega vernu publiku, a s druge strane da stvori jedno, kako sam ja to rekao i u katalogu, ostrvo slobode. Dakle, pobegnite od vaših televizora, od kompjutera, od onih mobilnih telefona koji kao bube pokušavaju da vam uđu u glavu. Dakle, pobegnite i pogledajte jedan drugi svet. Svet ljudi koji pokušavaju da vam saopšte, da vam kažu neke svoje lične istine i pokušajte jednostavno da živite život kakav vi želite da živite. Nemojte da dozvolite da vam neko drugi stvara atmosferu i stvara život i da vas uči kako vi treba da živite. Živite onako kako u stvari dišete. A što su nam pokazali filmovi koje smo mogli da gledamo u Leskovcu? Imali slobode u tim filmovima? Imali bunta kao u vašim filmovima? Pa sad ne znam da su uspeli da dosegnu buntove mojih filmova. U neko veče smo ovde pričali i pišla mi je jedna od nekih devojaka i rekla je, kaže, pa dobro, vi kao reditelji, vi sigurno mislite da ili imate osjećaj da menjate svet. Ja sam rekao, pa dobro, ne može film da promeni svet. Onda mi je ona rekla jednu rečenicu koja me zaista onako natrala da razmišljam. A to je rekla rečenicu, kaže, možda vi ne mislite da menjate svet, ali vi ste promenili mene. Vaš film Crni bombarder je promenio moju generaciju. Mi smo počeli drugačije da razmišljamo. I zato vam hvala. E pa zato mi pravimo filmove. Dakle, filmovi sigurno obogaćuju ljude. Filmovi sigurno postaju deo vaših sećanja i filmovi sigurno na neki način vas pravi junacima. Daju vam motiv da postanete junaci. I nemojte se zavaravati ako neko priča da vi ne možete da postignete ili da vi ne možete da postignete junaci, vi ne možete se izboriti za ono što hoćete, možete sigurno. I mislim da je ta jedna evropska priča, birokratska, o tome da mi sada smo ljudi koji u stvari smo gubitnici i da mi, eto, jednostavno ne možemo da budemo junaci, ne možemo se izboriti za svoje misli, jer oni znaju bolje. Oni ne znaju bolje, budite sigurni da vi znate bolje i siguran sam da mlada generacija koja dolazi zna mnogo, mnogo, mnogo bolje o tome kako treba živjeti i na koji način treba živjeti od onih starijih koji su sve ovo stvarali. I Evropu i ove čudne zemlje koje su se stvorili razarbujući se jednu zemlju u kojoj sam živao, a to se zvala Jugoslavija. A da li se vama čini da možda danas živimo u vremenu vašeg crnog bombardera, da ste ga na neki način predvidjeli?
Pa i moj crni bubar, ja sam kada sam pokušao napraviti film, ja sam onda neko razmišljao da i napravio sam ga malo kao retro science fiction, jeli? Snimao sam na 90. godina, napisao na početku filma da se on dešava 1999. godine. I nisam mnogo pogrešio i na neki način Crni bombarder u stvari govori o vremenima, o tome da u stvari u svim vremenima postoji crni bombarder. Postoji uvijek neki čovjek koji će da pokuša da pomeri stvari. Postoji uvijek ta nada da će vaša generacija, mlada generacija, pomeriti stvari u napred. Mi će biti jako drago da ja to doživim, da vidim kako vi i vaša generacija pomera stvari u napred. Kako se ne počete ničega, kako nemate autocenzuru i kako želite jednostavno stvorite uslove da možete živjeti onako kako vi hoćete. Da li je to danas moguće, po vašem mišljenju? Moguće, sigurno, to vi meni treba da govorite, ja vas treba to da pitam. Šta vi mislite, da li je to danas moguće? Ja mislim da je moguće. E, onda to i ostvarite. Ja ću vas podržati. A kad ste pomenuli već 99. godinu, vaš je film i srpski kandidat za Oscara, Rat uživo. I mnogi kažu za taj film da on najbolje pokazuje zapravo bombardovanje i taj neki istorijski period, iako nije prošlo mnogo godina od dana kad ste ga radili. Niste imali tu neku istorijsku distancu. Koliko vam je bilo teško da napravite taj film? On nije najbolje pokazao. Ono što se desilo u Srbiji, što se desilo bombardovanjem, a u stvari možda su na najbolji mogući način pokazali ljudi koji su živjeli tada u Srbiji i koji su na neki način pokušavali da žive normalno. Ja znate, ako vas napadne 20-30 zemalja, jeli, počeli da se to baca neke bombe i osvoji domašeni uranijum, vi stvarno morate da budete ludi da kažete da je to sve u redu. S druge strane, vi morate da se na pravi način borite. Ja mislim da se ova zemlja borila na taj način da kaže, to jest oni ljudi koji nisu učestvovali u politici, i oni ljudi koji su bili potpuno nevini, su jednostavno morali da kažu, znači šta, bacite bombe, ali mi smo tu, mi ćemo ostati ovde i mi ćemo ovde živjeti. Taj apsurd koji se desio možda je najbolje reći ili možda najbolje je na neki način opisati jednom anegdotom koju sam doživio. Ja sam u to vreme negde, to je par godina kasnije, sam u Technicoloru u Los Angelesu sam završavao svoj film na lepom planom Donovu i predavajući kopiju, direktorka Technicolora me pitala da, ok, ali odakle ste vi? Ja sam rekao, ja sam iz Srbije. Ona je rekla, vi ste ti koji su nam palili ambasadu, jer to se dešavalo otprilike, ja sam dobio vizu jedno 5 dana pre nego što su zapalili američku ambasadu u Beogradu. Ja sam rekao, pa dobro, vi jeste, ja sam iz Srbije, a vi ste nam palili ambasade, ja sam rekao, pa radite šta, nisam vam ja palio, znači, svuda u svetu postoje ljudi koji će na različit način i na pogrešan način da reaguju, možda neke nepravde, ali će na pogrešan način da reaguju, jel? Kao što i naši navijači ili, ne znam ja, pokušavaju da agresivno reaguju ili da agresivan način pokušavaju da kažu da su u pravu. Nisu oni u pravu i ne mogu tako dokazati da su u pravu. Možda su i jesu pravo, ali na taj način ne mogu dokazati su pravo. I kada mi vam to rekla, sam neko, pa dobro, ali šta, postoje neki ljudi, ali ne možete, i kod vas u Americi postoje ljudi koji prave, ne znam, vodu pa ubiju u školi, 20 ljudi, znate, to su takvi ljudi, nismo svi isti. On je rekla, ne, vi ste isti, vi ste ti koji ste, ovi mrzite Ameriku. Ja sam neko, znate šta, ali ako i mrzimo Ameriku, mrzimo je zato što ste nas bombardovali. Onda rekla, nismo nas mi bombardovali. Bombardovao nas, vas je NATO. Dakle, kad vam to kaže neko koji je Amerikanac, jeli, vi shvatite da su oni toliko instruisani ili toliko indoktrinirani, da oni uopšte ne shvataju da ta Amerika bombarduje, ubija po svetu ili radi ili stvara svoj nekakav, da tako ostvaraju svoju politiku svuda u svetu, oni, ali stanovnici nisu svesni da u stvari to njihova zemlja radi. I onda sam rekao, dobro, ako vi kažete da niste bombardovali, onda ni mi nismo zapalili vašu ambasadu.
Ne znam koliko ste ispratili, pošto je bio u toku festival u Leskovcu, ali je pre par dana glumac i scenarista Dimitrije Vojinov objavio da film Mezimica, za koji je on pisao scenario, je samo par dana pred snimanjem stopiran ili zabranjen, kako je on rekao. I to se eto desilo posle onog crnog talasa, došao je i sada neki period kada se tako neke umetničke stvari zabranjuju. Kako to iz vašeg ugla izgleda posle te dugogodišnje karijere i posle svega što ste vi prošli? Pa, Vojinov je pogrešio u jednoj stvari što se pre svega nije dogovorio sa svojim producentima i sa svojim kolegama. To je njegov problem. Drugi problem je nastao na jedan potpuno drugi način i ne tako kako ga je Vojinov pisao, nego kako se on u stvari desio, koji se dešava u stvari ovog trenutka u Filmskom centru Srbija, i dešava se u stvari jedan pokušaj da se i na ovom prostoru, evo, to možda najbolje možemo govoriti upravo na ovom festivalu koji pokušava da u stvari jedno tržište kulture i jedan kulturni prostor na pravi način promoviše, možemo reći da je film odjednom ušao u fokus i da odjednom političari pokušavaju da zaista preuzmu funkcije onih koji će određivati šta je istina, a šta je laž, šta je dobro, a šta nije dobro, šta je patriotski, a šta nije patriotski. Dakle, u tom smislu, mislim da niko ne može da zabrani film koji je jedna komisija odobrila, i komisija Filmskog centra, jeli, koje zastavlja su gde se nalaze profesionalci, koji su dali novčana sredstva ili odobrili jedan scenariju, izabrali jedan scenariju, znate, stiže na jedan komu stiže po 80 scenarija, oni su odobrali 5 scenarija. Posle toga niko, ni upravni odbor, ni vlada, ni predsednik, ni bilo ko ne sme da zabrani rad na tom filmu, jer profesionalci određuju koji će se filmovi snimati. Ako to nije tako, onda, okej, ajde ukinemo Filmski centar, što mislim da bi mnogi želeli, i ajde da dozvolimo onda da, ne znam, predsednik države sedne jedne nedelje kad ima dovoljno vremena i oceni šta bi trebalo da se snimi u Srbiji. Ili, ne znam, neko drugi predsednik Skupštine Srbije, ili, ne znam, ministar kulture, ili bilo ko. Na kraju kraja može i, ne znam, eto, neki slučajni prolaznik da ga pitamo koji će se filmovi snimati. Znate, stvaranje Filmskog centra Srbije, u kojem sam ja učestvovao, je isto tako kao jedan autoput. Znate, ako neko izađe, potvori autoput i kaže to je naših ruku delo, jeli? I za to dobije neke pozitivne ocene, jeli? I dobije neke pozitivne političke poene, onda, izvinite, stvaranje Filmskog centra Srbije je nešto što je tekovina ove zemlje. Mi smo to stvorili, a stvorili smo ga. Upravo zbog toga da bi mogli da omogućimo da se profesionalci bave svojim filmom. Da se na profesionalan način bave svojim filmom. Da se ne postavlja pitanje da li ću ja imati svoj posao. Da se ne postavlja pitanje sutra da ćete vi imati svoj posao. Da se ne postavlja pitanje u tom smislu da li to nešto košta ili ne košta. Ne, mi se bavimo svojim poslom kao što se pekar bavi pravljenje hleba, kao što se biznisem pravi, bavi, ne znam, svojim poslom i tako dalje. Dakle, Filmski centar Srbije mora biti autonoman. Nijedna politika, nijedan političar i niko ne sme da utiče na to koji će se filmovi baviti u Srbiji. A znate zašto? Zato što niko nama ne daje pare da se mi bavimo filmom. To su pare onih ljudi koji žive u ovoj zemlji. To što je to deo budžeta koji nam se daje. O kojima oni govore kao da su njihove pare. To ne znači da oni mogu da upravljaju time kako će i na koji način će ja režirati film. A da li mislite da bi se u ovim... Da je tako bilo, samo da vam kažem, da je tako bilo. Da ne govorimo o ovoj vlasti ili nekoj prethodnoj. Da je tako bilo, ja ne bih napravio Crni bombarder. Da je tako bilo, ja ne bih napravio Sivi dom. Da je tako bilo, ja ne bih napravio svoje filmove. Da je tako bilo, ne bi mnogi, mnogi vredni, veliki reditelji u Srbiji i na kraju u ovom regionu ne bi napravili filmove koje mi volimo. Ne bi nastao ni Koto tamo peva. Ne bi postao ni Žijan. Znači, nemojmo da ulazimo u segment nečega što nije naš posao. Izvolite, bavite se vašom politikom, narod vas je izabrao, a pustite kulturu i pustite film da funkcioniše u onim profesionalnim okvirima i da funkcioniše onako kako to mi želimo
i kako to mi hoćemo da stvorimo. Pomenula bih samo za kraj vaš poslednji film, to je Bićemo prvaci sveta. Vi ste se bavili pre toga nekim sportskim tematikama. Da li vam je legao taj žanr, da tako kažem? Nisam se ja bavio samo sportskim tematikama, ja sam bavio i ljubavlju. Naravno. Bavio sam se i politikom, bavio sam se i istorijom. Nije stvar sportske tematike, nije stvar da li napraviti jedan pa drugi film. Napravio sam, jeli, Rambo, na koji sam jako ponosan, jer sam u stvari opisao u stvari Srbiju i pokazao kako Srbi ne mogu da ne praštaju uspeh. Jeli, s jedne strane, s druge strane, ne shvataju uopšte šta to znači. Ili mislite da shvate da jedan čovek, fudbaler, odavde iz Niša, iz vašeg, ili našeg, jeli, okruženja, odlazi u Brazil i postaje tri puta najbolji fudbaler Brazila. Počeli su da mi pričaju kako to, pa dobro, ali svi Brazilci dolaze ovde, pa onda samo napravili, kao ono je tamo lakše biti. Pa idi zaigraj u Brazil, idi zaigraj fudbal i budi najbolji tri puta, budi najbolji, znači budi legenda Brazila. I ja sam napravio zato film u njemu. I zato sam se bavio sportskom temom. A drugom sportskom temom, Bićemo prvaci sveta, bavio sam se upravo zbog toga da vam kažem, da vam objasnim, da ništa ne može da izađe bez korena. Jugoslavija je postojala. Mi trebamo iz toga da izvučemo svoje iskustvo. Sve ono što je košarka, sve ono što se dešava u sportu, jeli, ima neku svoju školu. Sve ono što se dešava, zbog čega sam jedan sretan, što sa fakulteta dramske kulture izlaze tako dobri reditelji i postižu uspehe u celom svetu, nije moja samo dela, delo je mojih profesora, onih od kojih sam ja to naučio. Dakle, nemo se manemo citave priče, da li mi treba da napred pustimo, da se profesionalci bave svojim poslom, država je tu da samo to obezbedi, ali nikada da odlučuje. Da je država odlučivala u mom, i da ja nisam bio čovjek koji se borio za svoje principe i za svoje ideale, ja ne bih mogao da napravim ovaj film. Država treba da obezbedi da mi živimo na normalan način. Mi smo njih izabrali na kraju krajeva da vode računa o nama, da mi živimo bolje. Tako. Samo za kraj, da li ćete možda uskoro iznenaditi publiku nekim novim filmom? Ja ću uvijek iznenaditi publiku. Sad završavam film u mom ocu, pa na neki način i o mom dedi, pa na neki način o moje ćerci, jer je to film o Milošu Bajiću, slikaru koji je boravio, koji je bio zatočen na Banjici, a onda i u Mauthausenu, i o mom dedi koji je za vreme Prvog svjetskog rata, pošto je živo u Bosni, bio interniran, i o mom dedi koji je otjeran na front, jeli, na ruski front, nije teo da puca u svoju braću ili Ruse, i onda je jedan Austro-Ugarin, major Austro-Ugarski, pucao mu je leđa i on je sa ruskim zarobljenicima dospeo u isti logor u Mauthausenu koji je moj otac došao posle 30 godina. Onda smo čerka moja Darija Bajić, koja je producent, i na njenu inicijativu mi smo snimili film, otišli smo nas dvoje u Mauthausen i na neki način zatvorili krug. A taj krug u stvari možda najbolje govori o tome kako se istorija ponavlja i koliko ne treba da mislimo da smo za sve krivi. Postoji jednostavno istorija, bolje da proučimo istoriju, da znamo šta će nam se desiti, da se pripremimo za budućnost. Želim vam veliku sreću. Hvala. Bilo mi je drago. Također. Vodili ste divan intervju. Hvala vam mnogo na gostovanju. I želim vas sreću i budite borac. Hvala. Hvala također. Vi ste gledali emisiju 15 minuta. Moje ime je Jovana Adamović.